Dizdarević. Što? Šta je bilo? Nikoga ne more zaštiti. A šta je bilo? Boga, nek mu dođe Makedonija, neka zaštiti. Mirne A šta je Sejić. bilo? Pa ništa, brate, tamo curama piše, brate, gifta, šlikta se tuđim curama, brate, ne možeš to tako, brate, rada. A jebaš ti materijalnu, ja ću proć, nešto, znaš šta će ti sad sudar bit? Ovo što si imao sudar, to ti je ništa, gdje što ja posle kad te vidim. A ne može ti niko pomoći, ne može te niko zaštiti u Bosni. Niko te ne može na svijetu, zašto samo ta la, dragi, mora zaštiti od mene. Poslao ti je spriječao trenirku, jebim te ja kukaš na mog brata, poslao ti je, evo, iz Švicarske je original trenirka naručena, rekao ti je spriječao, javim mu se da ti uruči njegov drug trenirku. E, nek daju tebi, ne treba. Neću ja ništa, da trebam ti donositi tamo i opet da ti moram parfem nositi to, neću. Nek dođi tamo, pojediš čovjekom kafu, popi, spriječao je gospodin, nemojiš da kukaš na spriječu, brata, odblokiraj spriječu i... Nisam ja ništa rekao za spreču, je dobar momak i sve je bio pravo. Eto spreču, sad ste dobri, jebima. Joj, jebim za sobojic. Dobar je spreču, ma glavonja. Ali je dušačo, momak je bez... A vidi. Spreču je najbolje dok je pio moja jaja, svaku noć igrao u izazov jaja i tad je najrahatniji bio. Da, tkajem ja, brate. Svi smo mi jebeni što imamo svoj neki karakter i neki svoj ponos. I tebe kad čačneš, ti hoćeš da uništiš čovjeka. Da ga, znači, betoniraš. E, takav sam i ja. E, takvi ima ovdje 20 ljudi na TikToku i malo neka priča. Ja došao, hudom igram meč. Gledaj što uradio večeras. Nije on svjesno uradio. Igram ja s hudom meč. Kaže on, odo igrat, kaže, čeka me giftečina. Izbaci on mene ode. Ja ušao, kaže, igram s Fabijom čovjek. Ja o Fabiju bježim 40k. U dva meča čovjek mi stiže sa hudom. Ja pišem hudu. Izbaci nemoj neko Fabija, igrat brate. Sa njim, jaka igra sa njim, nemoj igrat sa njim. Tako je. Navlačiš on ti kaže giftove jake, navlači on, nemoj igrat sa njim. Kako bi ja tako da bih rekao, internet no good, čao. Ko bi vajti s nekim slabijim, bit će ti manje coinsa. Tako je. On a kaže meni... Ovdje, ne zna on. Nije skontur. I on kaže meni ništa nego s kim ću igrat. Pa rekao... Ja odem tam i bacim onom Fabiju univerzu protiv njega. Fabiju? Nisam tio ga ganjati listo više. Pa a jebim ti, ne treba... Ja vrat onom klošaru više dojam poslu univerzum, a nikad mi ga nije vratio. Kako kome? Više onaj nakav. Falo vam malo derane i ja na 4 sekunde snajpam i pobjedio. Imam snimak ja. Mogu li objaviti snimak Viša, vrati mi moj univerzum. Klošaru, vrati mi moj univerzum. Valio mu ja na 4 sekunde mu ja snajpo i trebalo mu izračuno i brate moj čekao i ja mu poslije. Ej, brate moj, ne vidi on univerzum, stari moj. Boga mi nemoj, kako ću ga ja prozvat, Allah mi, da, to ću napisat na albanskom, ću ja napisat Viša, give my univerzum, I give you. Gdje ćeš? Give me. Da. Give me my univerzum. A sad je to... Ti bi trebao, materi mi moje, da ideš, brate, u onaj zadrugu. Allaha mi, prvo pa ja bi ubio. Pa ja bi ubio. Pa meni bi svi slali i da jedem i da pijem i pokloni svi. E, što da sam ja sinoć uradio u 3:30 ujutru? Aha. Vine tu, brate moj. Pa a što ne slušaš, brata, kad ja pričam nešto, brate? Znači, brate, ovdje su velike igre, ovdje su veliki, znači, tuče, ovdje su velike provokacije. Znači, ti moraš zarati s njima, ne možeš biti fi, ne možeš, ej, Jesse, brato, ćemo igrat, neće niko. A brate, on je, ej, znaš kako on meni... Ne iskvari, momak. Da, on je koji ja, znaš kako on meni danas kaže. I uđe, ja mu uđem u koment, on u live-u, ja uđem da im je ozdravio. Ja kajem, kad ćemo malo igrat? Kaj, hajde u jedan, u dva. I, brate, upalimo se 4, 5, partija 6, on me ubio. Čekaj, se javi, sad ću doći. Da stisni meč, sad ću doći, pričaj tu, sad će mi izgledati, čekaj. Ubio me on, Aljo.